Evo nas u kreativnom gnezdu Vlade Džeta. Ovde nastaju verovatno sve pesme i ovde vežba bend. Sad ja nisam baš neki kamerman, ali nadam se da ću uspeti da dočaram ovu lepotu u ovako prijatnoj atmosferi. I koliko je ovde još ploča? Jedno... Da, nedovoljno, da. Sad prelazimo u dnevnu sobu i tu nas čeka skoro podjednako lep prizor. Složeno nekoliko pravih lepotica. Na TV-u je basket. Pratiš basket? Sigurno. A ujedno je i odbojka na drugom TV-u. Kako da krenemo? Da li da krenemo iz duboke istorije ili sadašnjosti? Kako ti zgodno više Meni je nekako zgodnije da krenemo od početka. Ajde, da krenemo od početka. Da krenemo od stvari, pošto o samim početcima ima puno u knjizi Godine na 6. Sad, da li ima nešto što je zanimljivo da se desilo pre tih Godina na 6? Kakav je bio Beograd pre pojave rock'n'rolla? Šta se sviralo? To je bilo je institucija Iranke je bila mnogo velika stvar u to vreme, jer to sam više puta ponavljao. 3 stvari su postojale, bioskop, Iranka i utakmica. Znači, fudbal, pre svega, košarka tad nije bilo nešto, boks je bio popularan. I to su bila 3 manifestacije na koje mlad čovjek mogo da ode. I naravno kafana između svega toga, pre ili posle, ali kafana je bila kao neka tranzicija za te neke događaje. I Igranka je bila u stvari najvažnija i tu se formiralo raspoloženje, javno mnenje, tu su se razmenjivale neke informacije. Radio, televizija nije postojala, naravno. Radio nije uopšte dao neke informacije te vrste o muzici, o kretanjima u muzici. I bendovi su svirali, ti tadašnji bendovi su svirali uglavnom na bazi nekog Glenn Miller fazona, jer su bendovi bili 2-3 duvača, bubnjar, pa sve ovo ostalo ako ima bas ili klavir ili gitara, ma kada će ti gitara se ne čuje, ili ako stavi pojačalo da mogu jako. Znači, bila je neupotrebljivo. I bilo je, to vreme bilo 7-8 stalnih igranki u Beogradu, koje su ti bendovi držali. I kad smo se mi pojavili, da kažem mi, mislim, Cela ekipa, cela na generacija. struju, mi smo prvo svirali po mesnim organizacijama i po školama, sporadično. Onda smo počeli polako da se infiltriramo u neprijateljske redove i da uzimamo jednu po jednu, kako se to kaže, tezgu. I u nekom relativno kratkom periodu, od godinu 2 dana, mi smo njih potpuno potisnuli sa scene za uvek. Oni se više nikad nisu vratili, mi smo kasnije još te institucije Iranke dok su trajale do kraja 70. godina, mi smo to sve držali, mislim, mi i nama slični, znači bendovi na struju i neko ima nekog duvača, to je bilo više onako da bude fancy, znači gitare su, oni su nas mrzali, mislim, to je bila jedna netrpeljivost. Ti ljudi koji su svirali te trube, prvo nisu mogli da završe neke škole, jedno što ti trubu sviraš tek tako. Ili saksofon ili klarinet. Drugo morali se paze na usta, da ne piju, da ne puše mnogo, da bi se čuvali tu takozvanu bažuru, to zove. Pa mi, znaš, dođemo, tučimo se u struju, ko neko zna, neko ne zna, mislim, tako je to bilo vreme. Jer u svakom mednu bio po jedan ili dvojice koji znaju i ostali tu su drugovi, pa sviraće i oni, znaš. Ali jednostavno, dah novog je prevagnuo nad kvalitetom, jer mi smo bili definitivno manje kvalitetni, svi zajedno nego oni. Svirački, ali oni su bili prevaziljena stvar i to se tako desilo. Tako da, tu su se desile 2 revolucije, znači prvo ta muzička revolucija i druga revolucija odevanja. Do pojave rock'n'rolla i rock'n'roll bendova Beograd je bio crno-sivo-bravo, to se znalo. Muškarci su imali ili crno, ili sivo, ili bravo. Uravnilovka. Ba, mislim, drugačija dela se ne pravi, da te sad na prugi da praviš u delo, kao tamo neki cirkuzan, mislim, znaš, jedan put, nekako, vrlo brzo posle odomaćivanja rock'n'rolla u Beogradu,
Jedan put se pojavio taj hipi šarenilo i odjedan put je Beograd bio šaren kad izađeš na ulicu. Svi su bili, čak i oni konzervativni su imali neku mašnu ili kravatu koja je bila malo u cvetnom dezenu, jer jednostavno to je tako bilo. I to je za uvek promenilo profil prosječnog prolaznika na ulici. Tako da, to je bilo u stvari, mi smo bili prozor u svet. Da, slobode nekako. Ta prva generacija, mi smo morali da sviramo kavere. Mi smo probali da sviramo dovoljno svoje pesme, svi smo pravili smo a to svira kući, ovdje o čemu sviraš Drogse, Rolling Stonese, Beatlese, Kingse, sve što je aktualno, da, ljudi to će čuju, nema da ja čuju. Bila je jedna emisija na radiju, taj sastanak u 9 i 5, po 1 sat, nad 7 dana. Mislim, to je manje nego Aza u pustinji, jer tako? Znači, mi smo bili ti koji smo, svaki band koji, a mi smo bili vrlo ažurni, jer to ne, što više novih pesama imao, taj je bio bolji, cenjeniji i popularniji. I mi smo imali tu tehnologiju, čim dođe novi single, što smo imali, ja sam imao, kako bi stavio bio kolekcionar, mi smo odmah pravili izbor šta odgovara nama po našem nekom muzičkom opredeljenju i odmah smo skidali tekstove, odmah smo harmonije i već smo svirali sledeći salute. Mi smo, znaš što, postoje su neki gradaci, kad počne da sviraš i kad nešto radiš, onda sviraš recimo u današnjem KST-u. To je bio mali klub, onaj dole, sad, ali je bio mnogo manje nego što je sad. Bilo možda je primao 100-150 ljudi. A onda kad malo kreneš na bolje, onda sviraš na pravnom menzi, to je današnji Bona Fideskog danas. Fancy mesto, to je tu bilo na menza, obično ako vam do 7, pola 8 još daju hranu, mi onda od 8, pola 9 ili od 8 sviramo. Pa se samo malo počiste i mi tu odmah postavimo instrumenti i sviramo. A kad si već nešto, onda sviraš na tehnološkom. Tehnološkom se najbolje plaćalo, najviše ljudi dolazilo i tu si već bio neki band. Onda kad se pojavio Dom omladine, to je bilo recimo Carnegie Hall. Kad dođeš do Doma omladine, ti si znači postigao nešto u životu. To su već kasnije 60. Da, nije, 67. godine kad se Dom otvorio, par godina su samo 3 benda svirala tamo. Svirali su Silhouette, Crni biseri moji i Elipse. Evo se pojavili i Gentlemani, pošto Elipse su bili onako band koji nije mnogo svirao igranke kontinuitetno i tako svirali malo. Onda su se već i razišli jer počela se stvara korni grupa. Znači, Gentlemani, Silhouette i Crni biseri, Zlatni očaci koji su bili isto tako, što se govorio salonski band, oni su povremeno, kaže, pa sad ćemo mi svirati, onda svirali do mjesec dana, onda posle toga da svirali godinu dana. A mi smo svirali, mi smo imali sindikat, što smo mi to zvali, Silhouette, biseri i Gentlemani. Gentleman, da biste se sinkronizovali nešto. Držali smo 3 svirke, držali smo Dom, držali smo Novi Sad, poljoprivredni fakultet koji je bio fantastično mesto, po 1002 ili dolazili ljudi, ogroman, i držali smo ili Pančevo ili Zrenjanin, već u zavisnosti, Pančevo, dom studenta, što je danas lepa sala koja danas ne radi, i tu se sviralo interesantno subotom popodne, subotom uveče i nedeljom popodne. Jer nedeljom uveče oni su držali i još uvek onaj starinski bend jer zašto zbog udača? Tu su se upoznavali parovi i tako dalje. A mi smo svirali onda subotom uveče i nedeljom popodne. I to je funkcionisalo, mislim. Ja ne mogu da objasnim mladim kolegama danas koliko smo para zarađivali. I koliko je taj novac koji smo mi pravili imao kupovnu moć. Ali to su neke vremena koje su bila tada, opet se vraćaju ono, 3 samo stvari. I ako si deo jedne te stvari, normalno i da zarađuješ mnogo više nego što je danas. Danas je muzika, nažalost, izgubila svoje mesto u životu prosječnog mladog čoveka. Danas je muzika neka tamo zavisa, tako po neki band. Ajde malo, oni su mi simpatični, ali ti kultovi koji su postojali tada, više danas ne mogu da postoje nikad. Svako vreme ima svoje. Bilo zanimljivo za 67. 8. otprilike, u to vreme Crni biseri počinju da objavljuju singlove i to je za Jugoton, što je bio karakterističan manir uopšte za beogradske bendove. Oni su došli, Jugoton je imao... PGP je uzao bisere da objavljuje tek od 70. tek kasnije, u drugoj fazi. Jer Jugoton je imao poslovicu gde je današnji parking politike. To je bila poslovica Jugotona, bio je neki Obrad Jovović koji je kasnije držao
Ljubljanu, RTL Ljubljanu, ali Obrad je bio šef toga za Srbiju i imao je svoje skaute, jedan od njih je bio taj Ristić, koji inače bio pozitivni grafonista, svirao u plavom orkestru, pratećem bendu, plavom ansamblu, pratećem bendu Đorđe Marjanovića i on je išao po Irankama. I on dođe, Tražio talent. i onda mi sviramo u domu u godine, dođe jedan čovjek u montiru, ako izgleda kao agent Cupan. Hoće to ono, mi smo ušli u sačenja sapsi, znaš, smo neki scure ili nešto, da što je kao, ste već ili mislim, što niste vi ste bili poču? Pa ne kažem, pa gdje bre, nemoj sutra mi dođete tamo, u poslovnicu i donesete mi 5-6 pesama da izaberemo, mi snimite poču, ali ste bre, mislim, kao na filmu. A iz PGP-a niko nije dolazio sa sličnim... PGP-a nije to interesu u to vreme, znači oni to smatraju da je to prolazna stvar. PGP je bio uvek stručnjak za pogrešne procene, znaš, oni su vam bili, ja kad bi ti sad nabrajao šta je sve PGP odbio u svojoj istoriji, ne bi verovao, znaš. Ali dobro, to je stvari koje su takve kakve jesu. Da, ali zanimljivo je ovo za autorski materijal, pošto je Ja grupa potpuno- 220 još 66. oni singl, kad je bio prvi, sedme, već su imali autorske stvari. Sigurno je imao jednu fleksibilniju, posebno prema svojim redovima, koji su dolazili na razgovor i ovi su ovdje bili ipak položena ruka, znaš, i onda ovi su išli nasilno. Snimite vi meni poznate pesme. Evo mi svirate tamo neke obskuritete i nemoj loše pesme slučaje. Mi smo recimo moju pesmu na prvom našem EP-u i ti EP su u stvari bili albumi. 4 pesme, znaš, 4 pesme, pa ti i dan danas 70% albuma i ne slušaš više nego 2-3 pesme, znaš, ovo ostalo služi za ukras. I tad smo mi Lepi Flamingo koji je bio vrlo veliki hit svetski uradili i taj Flamingo nam je bio veliki hit u Sloveniji. To je bio jedno, mislim, 4-5 nedelja na prvom mjestu, bio na tom pustom delu. I poturili smo tu moju pesmu Ne odlazi jer smo je do samog štampanja poturili kao da je to pesma Boba Dilana. Ali kad se pravio solo u sredini koji je bio u stvari folk, jer je Goran tu bacio potpuno, ne znam zašto i dan danas, neku temu Niška banje ili tako nešto, znaš, ovako u neparnom ritmu. Čulo se da nije Bob Dylan. Pa kaže, ovo Bob Dylan, pa mi smo tu ubacili svoje kraje kad je došlo da se daju podaci, kaže, gdje to je naša pesma? Kaže, dobro, ovo je sad prošlo, sledeći put neće. I naravno, sledeća 2-3 singla nismo uopšte mogli da ubacimo svoje pesme. U stvari jesmo, ubacili smo već na prvom singlu. A imali ste svojih pesama. Onda smo mi sad na ram dam i čekamo sunce. Tad je već počelo da se traži da bude autorski, ali to kada je te 66. 7. 8. Ma daj bre. Samo prepevi. Prepevi su bili u stvari kako se to kaže, dobrodošli. Jer ovo je poznata pesma, a na našem jeziku to daš. Mi smo recimo nisam više taj snimili za potrebe ove emisije koncert za Ludi mali sve. Ristićev. I to smo snimili za 6 minuta, 7 minuta, pa tu ima i greška, da ja sam pogrešio na mjestu. Nema veze, to idete, međutim mi kad smo na Adi Cigali snimali, ti slušali playback sa one male nagre, vidimo i da je to dobro, mi to u dovoljnu za toncem dobijemo, da nisi imao ništa da presnimiš. Je bila samo traka, onda smo mi u radiju našli čoveka koji nam je dao parče trake, mi smo to presnimili i odeli Meći Iliću Minimaxu. I on je to počeo da vrti svakodnevno, je bila Minimax emisija. I ta pesma je jedan put ono kao virus se raširila po celoj Jugoslaviji, gdje smo oni počeli. I ta pesma je bila svuda hit. A mi smo počeli izdali, to je recimo bilo u martu, a mi smo izdali poču tek u oktobru i prodali smo i prko 100 na 80.000, znaš. A da smo priznali, da smo imali odmah prodali bi, pitaj Boga koliko. Ali tu smo mi menjali pevače, tu smo strašno imali šansu da postanemo, mi smo bili iza sebe, mi zapaženu karijeru, ali tad da smo uradili šta je bilo da se uradi, bili mnogo veći bend u istoriji nego što smo posle bili. Ali ste razmišljali o albumu, o tome da pravite album, pošto je album došao tek jer je već bilo u drugoj fazi, 76. Došao kod Bijelu, kak je album, ajde bre, znaš. Pa uvek oni grupa kod nas. Ali to je već bilo 72. već je podmak od ta... Ju-grupa je pre toga imala, Ju-grupa je već imao politiku. Mislim da je Ju-grupa 73. a Korni grupa 72. Da, a taj je bio prvi kao 71. čini se. Nekoliko ne, Pre toga su bilo 220. On je izašao, misliš, taj mi je izašao i... Taj mi je izašao 71. da. Nije, kasnije. Ili drugi.
nisam sad siguran. A onda 70. kod grupa. Ali ima pauza, znam, između ove prve kao LP Prvi ploče, 220. album u stvari koji je Da. izašao su Žeteoci. Da, Žeteoci, ali ajde, nije A baš onda, neki rock ali and roll. pravi, mislim, ovo regularan album je 220 Pa da. grupa. Naši dani, da. I stvarno je to bilo da što po taj njihov EP je bio senzacionalan, 4 autorske pesme, svaka bila dobra. Da, Osmeh, Grad, Uvek kad ostane Ostane sam, sam. ne znam ko što beše. Noć na Robleku i tako. Da, taj je bio a ove 3 pesme su bile stvarno Hitovi. da staviš sa aktualnom svetskom Pa da, oni su 68 već imali album, razmišljali su o tome koji je bio tu kao u skladu sa svetskom produkcijom, jeste li razmišljali? Pitam da je Mlinarec bio drugačiji, znaš, Mlinarec je bio uvek na svoju ruku, on je i danas, Čudak. on je tako, znaš, on je kao J.J. Cale, znaš, on ima neke svoje fazone i kriterijume, da je on bio malo fleksibilniji, malo oni su mogli da isto tako napraviti, još mnogo više nego su jer oni su u trenutku kad je trebalo Da eksplodiraju. uzmu Da. ono što se kaže primat, ali su tu nešto Planer Mlinarec izašli iz benda, pa su oni posle postali Parni Valjak, znaš. Tu se gubi strašno, mislim, nekad to mora se gubi, jer jednostavno ljudi se raziđu, ali se gubi strašno mnogo u ritmu, u koraku. Znaš, ti promeniš bubljara, pa Da, pa se promeni sve živo. a znači da pomeniš frontmana, glavnog pevača ili glavnog gitaristu, tu se menja sve iz Karakter benda, fundamenta, da. znaš. Tako da je toga je kod nas na sceni bilo, znaš, kod nas su rasa bendova propala kad im je krenula. Jer bend dok mu ne ide, najbolje žive, svi su braće. Jedu pledu paštetu, pivu jednog dela njih trojice. Kad dođe, kad krene malo, on kaže, čekaj, a što njega slikaju mene ne slika, što on daje intervjua, ja ne dajem, a što tvoje pesme sviramo ne mogu, znaš, mislim, milion što se pojavi i to kad se prevaziđe, onda bend opstane. Ja znam, da ovo samo u tijem brojim 15 bendova koji su tako zbog tih nekih gluposti, jednostavno. U trenutku kad su već imali i materijali i sve spremno, imali već i da snimimo i se raziđu. Da, zbog sujete i ega. Zbog sujete, zbog toga što je to srpska posla, mislim, to se nije dešavalo u Hrvatskoj, to se nije dešavalo u Bosni. To je samo beogradski i srpski specialitet, tako da se bend ničim izazvan raziđe zbog neke ordinarne gluposti, znaš, koja u suštini, kad pogledaš opšte interesi ili pojedinačni interes, potpuno minorno, ali that's the way. Da li to znači da smo manje profesionalni ili šta je? Više smo emotivni, znaš, u tome je bila i razlika, znaš, njihovi bendovi su uvijek bili profesionalniji nego naši. Bolje su bili obučeni, bolje se govorimo o tim. Bliže je bila zapad, je bila Italija, Austrija, tu su lakše dovlačili te instrumente. A posebno garderobu, znaš. Ali su naši bendovi uvijek svirali strastvenije i maštovitije. I zato su naši bendovi uvijek prolazili dobro. Pa ti znaš, beogradski bend koji nije prošao u Zagrebu, nije ništa napravio. Da. Što i zagrebački bend koji nije prošao u Beogradu, nije prošao nigdje. Znaš, mislim, recimo, Parni Valjak je očajavao godinama, jer Parni Valjak nikad nije napunio. Pa ja sam bolje prolazio nego kada je bio onaj Parni Valjak, mladi. Oni je recimo uvijek naprave površno podsjetno. Uzmu recimo Pionir i ne prodaju sve karte. Prodaju 5, 6 godina, ne prodaju 8. Sljedeći put uzmu halu sportova, pa primjela tada 3.500, ne prodaju 2.500. Zato Pinki, koji prodaju na 2.000 i prodaju 1.500. I onda su oni stalno mene pitali ko radi protiv nas. Ja kažem, ljudi, vi ste najsviraniji bend na radiju. Kao što su Eaglesi bili u Americi, tako ti Parni Valjak bio, ako vrtiš skalu, tih tad je bilo par stanica, ti ćeš u roku 5 minuta čuti Parni Valjak sigurno neku pesmu, novu ili staru. Znači vi niste vi proskribovali, ali Parni Valjak i Prljavo kazalište nikad nije ovdje u tom vremenu pevao. Samo prvi put kad su bili u Domu Vodija, dole u Lome Beograd, Zagreb, kada su napravili haos, znači posle nekog, ali zato. Film koji tamo bio, prvi film je nastao od prve Azre, koji je otpustio Štulić i onda su uzeli Juru Stulića koji je iz Križevaca. To ti kao kad bi sad naš beogradski bend uzeo bend pevača iz Lazarevca, znaš. Mislim, ne želim da, ali moram ti da, Đukas sad. Tako su oni,
Oni su juru mislili ga taj Đokac iz Križevaca, a oni su ovdje napravili haos. Kad su došli ovdje i ja i danas mislim, to je jedan od najboljih domaćih bendova koji je kompletno svemu, sve je to bilo na svom mjestu, bez nikakvih ostataka, znaš. Haustor isto, Haustor je ovdje bio 10 puta veći nego kod kuće, znaš. Recimo, evo, recimo, tamo su sklonište. Tamo sklonište, ovo sklonište danas je u stvari tributca sklonište. Postoji 3 puta više nego ono originalno. A to sklonište i originalno je ovo sada u Hrvatskoj, ako ne računaš Pulu, nije imalo 10 koncerta. Van Pulu. To ne postoji. A ovdje su imali 3000 koncerta. I sutra dođu ovdje da sviraju negdje da punit će sve. Jednostavno imaju kulturu. A tamo... Da se vratimo na Biser i ove godine na 7, koje će možda jednog dana dogoditi svetlo dana. To su godine... Kako je, mislim, zato što tu je negde pao taj početni entuzijazam, baš tako deluje. Ja sam recimo izgubio tu, ja sam po pola godine bio... Ali su trajali 10 godina posle toga Bisera. 73. četvrti sam bio u vojsci. Tu sam izgubio u tom praćenju. Tih godinu još pre toga sam bio u šoku, jer u vojsku, kad sam došao iz vojske, opet sam bio u šoku, sam se vratio. Tačno sam tu 2 godine i kusur izgubio nisam, a to su jako važne godine, i u Švedskoj i u našoj muzici, jer tu se mnogo stvari desilo i promenilo. Tu je, kod nas, konkretno, je tu muzika postala biznis. Do tada je to bilo da, dobro, ovi će dužno, pa mislim, uzimali smo svi pare mi, ali to nije se sviralo u halama i na malim stadionima, to se sviralo samo u halama i samo leti na rukometnim košarkaškim igralištima, pa čak su neki pucali i na fudbalske stadione, znaš. To je postalo i tu se pojavilo mnogo ljudi, tu se pojavila organizacija i jedina stvar u kojoj smo šlajfovali, to je tehnika. Mi do 75. nismo znali šta je pravo zvučenje, dok nismo prvi put došli, da smo vidjeli prvi put pravo zvučenje, tako radi i da tako to mora da bude, inače sve ovo ostalo je farsa. Ali je diskografija eksplodirala 70. godina, jer su sve firme tele da imaju neku, to se prodavalo, znaš. Da, imalo je prođe. I tu je bilo masa bendova snimila i ono kad ti slušaš te sve snimke, te ploče iz tog doba, tu ima milion nepreciznosti, zanatskih, produkcijalnih, sve, ali ima mnogo mašte. Mi ovo podelje, mi smo maštovit narod i mi smo svaki bend, i čak i oni koji su bili najneuspešniji, ti kad slušaš to što oni sviraju, možeš da nađeš jedno zrno mašte i nešto što je interesantno, iako to je i neuvežbano i možda je falš to, ali ako umeš da prepoznaš šta su oni hteli i ti vidiš da to nije vrlo mala bendova bilo koji sad, znaš, jer na zapadu ti je ustavljena stvar, ti da imaš jednu jaku pesmu, ovo je potencijalni hit, ti imaš još jednu, ovo ostalo se pravi šematski. Jedan up tempo, jedan slow, jedan mid tempo, znaš, tekstovi standardni, ja te volim ti, znaš. Kod nas je toga, kod nas je svaki bend smatrao da sad kad napravi album, to je najbolje što će napraviti u životu. Naravno, to je uvijek prilično kontraproduktivno, da te mnogo tereti, a u vreme tehnika nije bila ni približno savršena i tu se mnogo bilo vremena i gubio spadao entuzijazam i tako dalje. I šta je sad tu desilo? Naša zabavna muzika je bila najjača stvar, bila je zabavna muzika, onda su bili narodnjaci, a onda su bili rockeri. A zabavna muzika je bilo, znaš, Đorđe, Miki, Dušan Jakšić, Boba Stepnaša, Šlager sezona. Šlager, znaš, to je bilo. I jedan put se pojavila ta Rusija koja je počela da ih plaćala fantastično i svi su odlazili u Rusiju po 7-8 godinu dana, se ne vrati kući. A ovi koji su ostali ovdje, oni su tako radili nešto. I tu se napravio vakuum. I sad, popularnost, razne top liste su to, jedan put su na tim top listama sve manje i manje bilo tih šlageraša, sve više rockera, ali mi nismo dovoljno, mislim, kad kažem mi, svi mi zajedno, nismo proizvodili dovoljno dobre hit muzike da bi popunili taj prostor. I šta se desilo? Narodnjaci, tadašnji, koji su imali vrlo kvalitetnu muziku, ne znam, 70. godine, to je u stvari pop muzika samo sa harmonikom, znaš.
su jednostavno ušli u taj prazan prostor bez otpora, niko nije tu bio čekaj stani, jer tu negde do 70. neke godine je sva okopovana narodna muzika nosila etiketu šunta. Kao recimo kod Mađara, što i danas, kod Mađara i danas nemaš novu komponovanu mađarsku muziku. Imaš čardaše, isto, Tradicionalno sve. a novo komponovano se svira kod nas, pa se izvozi u Mađarsku. Ja se sjećam, tamo neki bendovi, oni Šivaravanje, Šogori, šta ja znam, su prodavali po 500.000 ploča, snimali su ih ovde prodaju 5.000, a tamo predaju 495. Znaš, jer oni zakonom nisu mogli da snimaju na mađarskim labelima, a oni su snimali i samo prebacili u Mađarsku. Mi smo to ispustili i pustili smo za to. Ne mi, nas niko nije pitao, nego ti koji su o tome odlučivali. I to je jedanput samo zapljostulo sve i počeo da uzima velike pare. Jesu oni uzeli sve. Kad se to otprilike desilo? To je od 70. godina. Početkom 70. Sredinom 70. godina. Jer rock je bio jak i sve, ali nije imao dovoljno količine kvalitetne muzike da pokrije to. Da. Jer to se znao, to je bilo, ne znam, Jo grupa, pa ne znam, Smak, Indeksi, ali to sve, oni su svi proizvodili malo materijala. Koliko je bila potreba tržišta? Za razliku od drugih novijaka kojih je bilo sijaset kumravo ih i samo su svi bacivali singlove, stalno, znaš, kad pogledaš produkciju, dođeš recimo na ove berze, diskove, šta ja znam, pa pogledaš produkciju 70. godine, pa imaš kutiju, ovo su ti singlovi roka, a ovde 15 kutija narodnjaka. Jer takva je produkcija bila, znaš, imaš recimo firme koje su samo to snimali, Diskos recimo, ili primarni Jugodisk, samo to snimali tu na kilu, da. I onda su oni uzeli to i oni danas, oni su uzeli tu kapital koji su posle mogli da investiraju u sledeće projekte. A mi smo sve imali manje i manje pare i sve smo više zavisili od nekog, od firme, od nekog ko će ti da pare, znaš. A ljudi su sve manje i manje mogli da nas više niko. Ajde reci neko će uložiti neki band danas. Kako da se zove? Lidu čobu ko će uložiti ovo, pa neće niko. Ja bude garantuje niko će se da ova vrati. Da. To je. Postoji sad jedna ta teorija da je kod nas rock muzika u stvari bila režimska stvar. Da je u stvari država podržavala postojanje rock muzike, dok je tržište i publika su bili u stvari naklonjeni narodnjacima sve vreme. Nije to tako, ima nešto drugo što se tiče režima. Režim nije sprečavao rock. Jer na početku je režim bio protiv roka, a onda su nas nekoliko koji smo bili ovako rečiti, jednom sam to čak i ja da pričao, mi smo rekli da je sistem, to jest da su postulati hipi pokreta i tog uopšte svetskog pokreta mladih istovetni sa komunističkim manifestom. I sa nesvrstanima na neki način. Nesvrstanima, jednakost među ljudima, među polovima, bratstvo, jedinstvo, tako dalje. I onda ovi nisu više, nije mogu kaže, vi ste, jer je i na zapadu rock bio u opoziciji, borio se protiv rata u Vijetnamu, tako da ovi nisu imali zašta suote. A pritom su bili zgodni, kad se drže neke političke tribine, govorit će Pera, Žika i Laza, ali to je igranka svira taj i taj band. To oni svi čekuju igranku, ali poslušaju te ljude, oni kažu imali smo jako posjećenu tribinu. Znaš, to su bile te manipulacije. Ali nismo mi bili, mislim, nije to baš tako bilo. A problem je bio što su određeni krugovi u radio i TV difuznim stanicama imali moć da određuju šta ide, šta ne ide. I do jednog trenutka to nije išlo uopšte. Onda kada je krenulo, onda je išlo samo to. Kao što i danas ti recimo, rock'n'rolla nemaš na medijima uopšte. Imaš dve neke sitne emisije i tu nekim poznim časovima, a imaš preko dana, imaš gomilu nekih nedefinisanih muzika koje su kao kvazi popularne. Pritom, kad se naprave velike rock manifestacije, kao što recimo Beer Fest ili kao što recimo tu dođeš neki veliki svetski band, ti onda vidiš da postoji publika ovdje. A mislim, tebi dođe
Pa ne znam, evo ti je Riblje Čorno, koliko ljudi dođe na Riblje Čorno? Znaš, mislim, znači, publika postoji, samo treba im dati dovoljno informacije da oni shvate da to treba da vide. Ti možda sviraš fenomenalno kad to niko ne zna. Znaš, mi Srbi smo uvijek bili ispatrili da propaganda je prevara, ko vredi znaće se. Nije tačno. Neće se znati, možda vrediš 100 puta bolje, ali ako nemaš dovoljno marketinga svog nekog i nekog koji će tebe da plasira, neće niko znati za tebe i samim tim nećeš imati nikakvu afirmaciju, osim u najužem ili malo širim krugu poznanika, prijatelja i onih koji je znam prate, znaš, ovo strogo. I to je ono što u ovom trenutku fali, mislim, jer ja znam, ja radim sa ovim mladim ljudima već 10 godina, mladim bendovima, demo master, mislim, šta ja znam. I sad ja njima, baš onim, neki me pitaju, šta misliš, kaže, ovo, to, misliš, ovo, treba. Ali se samo plašim da me ne pitaju šta dalje. Jer ja ne znam šta da mu kažem. Kad sam znao da kažem šta dalje, pa makar je bilo to i teško, idi tamo pa probaj, pa ne znam. A danas imaš zid, jedan mermerni, koji ne možeš da prođeš ni sa Hiltijem, znaš, a kamoli, jednostavno, ti, recimo mi i nama slični, im damo neku platformu da se oni dignu iz mora istih. Znači, ovi bendovi koji su svirali kao mene, pa su ono danas snimci, i sad oni su kao nešto. I sad tu treba se pojavi neko ko će kaže, ovo ja ću uzem ovo, ovo će kaže, ja ću uzem ovo, ja kažem ovo, evo je, znaš, mislim da se napravi neka eventualna pozicija da oni nešto urade. Da, postojale su neke institucije koje, kakve takve su bile, ipak su postojale, ne znam, radio... Recimo, porazno je recimo da jedan PGP koji je bio gigant, i sad je u stvari na papiru gigant, nikad nije imao instituciju Talent Scout. I upravo to ima. Upravo smo mi, zahvaljujući Talent Scoutu i ovom Ristiću, dobili prvi. Oni su bili jedna kuća koja je bila talična, njima je sve padalo s neba. Njima je Miroslav Ilić pao s neba, njima je Lepa Brena pala s neba, njima je Riblje Čorno pala s neba. Bora koji ste, ajde, pusti Boru, posuvek. Blaja ga izašao iz Bore, pusti to malo da snimi on, posuvek. Znaš, mislim, evo ono kada je stala sreća i kad oni recimo unazad 20 i kusur Kad je trebalo na znanje da se radi, onda je malo zapelo. Jer u zemljama sa organizovanim show biznisom se kaže, uzmemo ovaj band, hoćemo, mnogo su ružni, daj malo ih doteraj. Šta će, nemoj da se obaču ovako, da se obuku ovako. Ove pesme da ne sviraju, a ove nek sviraju, znaš. To su neke ordenice koje su jako bitne, znaš, današnji, nekad. Kad smo mi počinjeli, bilo je potrebno da sviraš što šire i što više, pa čak i nešto narodno. Da se zna da sve znaš, malo džeza, znaš. Evo danas sviraš to što si odredio, da sviraš malo, 5% levo, desno i nema zezanja. Ako napred, to samo David Bowie možda pravi zaokrete, ali on je jedan, znaš. Evans band kad zacrta svoj put, on tu delje i to njega očekuje. Čim počne da ide levo, desno, znači izdaje svoje principe i gubi onaj svoj navijački fundus, a da li će dobiti drugi? Teško, znaš. To treba ljudima objasniti. Ja svirim povode, ja pojmo sad ovo, ja sam im raspojno, samo jedan se posvezaju, ti si to rekao sviramo, a nije valjalo i onda to. Dobro, vjerojatno sva trojica ne bi sedeli sad ovde zajedno da nismo bili uporni, tvrdoglavi, da nismo imali glavu tvrđu od zida. Pa znaš što, nekad treba i žrtvovati nešto, ne samo materijalno, nego i sebe i pregaziti neke svoje principe i progutati gorke knedle u ime nekog eventualnog boljitka kasnije, što se nekad ispostavio, nekad se ispostavio da je još gore ispunja, ali sve je to A su bili biseri u Sovjetskom savezu? Ne, tu ne. Nikad nije bilo šansa? Ne, tu su samo šlageraši. Samo je za njih bilo predviđeno. Jer to ovi naši nisu zapravo procenjivali da je... Rusi su tražili takozvane revijalne bendove, znači bendove koji su pevali svetske hitove po mogućnosti na srpskom ili na ruskom još i koji su menjali garderobu po 5-6 puta. Znaš, to je njihova tradicija, oni imaju to još od carskih vremena, te velike
znači operetske predstave, znaš. I to je dugo trajalo, recimo njima od rock bendova tamo su jedino Indeksi bili, to su Indekse vratili, jer su Indeksi spremili Beatlesi da sviraju. To je ne priču moda počinje. Došli će, pošto Indeksi kad spreme Beatlese, to zvuči kao Beatlesi. I mi sviramo Beatlese i kad su završili prvi koncert, oni se zahvali i kažu mi, kad smo teli Beatlese, mi zove Beatlese. I mi se idite kući, što smo išli. Tad su imali 2 singla, imali su u ruki pruža, ne znam šta još. I onda su posle par godina, kad su već imali diskografiju, onda su išli, svirali su baš ono kao Indeksi. Ali Rogo Bendović je mnogo kasnije teo doći u Rusiju i to baš ono pred kraj Sovjetskog saveza. Onda sam Bajaga napravio. Znam, Bajage je bilo dugme su išli sredinom 80. Ja sam bio s tunelom 88. godine i posmatrao sam oko sebe kako puca Sovjetski savez, bukvalno. Mada još uvek, oni su imali strašnu organizaciju, kod njih je to sve bilo uvek. Kad ti kaže da će bus biti u 4, u 5 do 4, imate za kvaku, znaš, svaka sala, da li u velikom gradu ili u malom gradu ima garderobu. Sa ogledalima, sa kupatinom, nešto se kod nas nema nigde, evo vidi doma ovdje kako je garderoba. Malo veći lift. Kako je nama izmakla ta onda veza sa tim velikim tržištem koja je mogla jako mnogo da koristi našoj generaciji, na primjer? Zato što su oni promenili, zato što je ušao zapadni kapital i oni su, ja tamo pazi, Rea Hip je tamo imala turneju godinu dana. To je enormno tržište, posebno Sovjetski savez, i Rusija, ali Sovjetski savez, ovo odeš tamo i te zaboravi Bog, znaš. Sad je, potencijal je sad Kina. Kinezi još nisu zatvorili, to se otvario pomalo, ali još nisu otvorili toliko, oni kad pošlu da primaju bendove, da turneju. Ali samo tu postoji jezička barijera. Postoje, Kinezi strašno, Kinezi su ljudi koji strašno brzo uče jezik. Pogledaj, naši Kinezi sve znaju srpski. Njihov jezik je najteži na svetu. I njima je svaki drugi jezik da ga nauče, znaš. A drugo, znaš, ta engleska subkultura, to je proderalo oko njih odavno. Posebno u velikim centrima, veliki centri, ne znam, Šangaj, Kanton, Peking, znaš, to su multimilionski gradovi. Pa samo sviraš u Pekingu, možeš mesec dana i da ti dođe jedan put čovjek na svijetu. Ali ti bude stalno puno. Tako da, to je tržište, mislim, koje treba, u kojem svi razmišljaju, a ovi još to drže, znaš. Bio je jedan engleski band, sam čuo priču, koji snimio singl za kinesko tržište i oni su mi rekli, probni tiraž od 5 miliona, prodali smo samo 2 miliona, slabo to. Znaš, priča se. Neki trećerazni band, preko neke veze. Ali, Sovjetski savez, znaš, to je... Mi smo nekako bili, ali zato što smo najbliži po mentalitetu njima, znaš. Posebno taj Đorđe Vajanović, tamo 3 Elvis Presley. I plus Beatlesi zajedno. Ja sam bio 88. kad je već prestoji da odlazi tamo u Rim, znaš, ovo. Ma nema mesta u kojem sam došao i da sam rekao da sam iz Jugoslavije, što sam iz Beograda, kako je Žorž, ono da Žorž živi. Prvo pitanje, ne pita me ništa drugo, ni za fudbal, ni za Slobu Miloševića, pita me kako je Žorž i kako je Rada, ovo je broj 2, Karković. Sve ostali su kao, sve su super, znaš. Ali sve ima svoje od do, ništa ne traje, ni čini od zora. Tako da, popularnost je tako jedna stvar koja nikad ne traje dovek. Ne traje, znaš, kad taj neki koji je popularan, pa strada srećeno ili nesrećeno, i više ga nema, onda kult raste kao Jim Morrison, šta. Pitanje je šta bi danas bio Jim Morrison i danas to živi, ili Kendrick. Mislim, ne mislim o kvalitetu, mislim o popularnosti. I popularnost jednostavno je obrnuto s razmjernom dužini trajanja nekog izvođača. Pa kakva je bila popularnost Bisera tu u toj poslednjoj fazi oko albuma, od Motorok i posle kao ovim poslednjim singlovima? Znaš šta, mi smo bili Biseri, i gdje smo Biseri, socijala tako, mi smo bili mega popularni 60. godina. Zato što smo bili underground. Jer bila je taj jukebox, taj stari jukebox, je izdavao filmski svet, i bila je priča, i po neki singl. Nije bilo televizije, nije bilo nečega, znaš.
Ja sam recimo slušao o sebi stvari koje ja ne bi pričao da se hvalim u sebi. Koji sam ja gem, pazim, ovaj ne znam s kim pričam. Kaže, taj džep, to. Ti nemaš pojma ko svira. To bre, kaže, njega su zvali da svira u Americi, on nije teo. Su tako neke stvari. I ne samo za mene, nego za svakog pojedinačno, zašto ne. I to je bilo onako, stvarno su od usta do usta, znaš, to su silulete pola Jugoslavije nije vidjelo nikad. Ali su za silulete pričali da su neverovatan. Oni su bili jedan show band koji uvijek imao dobrog gitaristu i imao tog Zorana Miščevića koji je bio harizmatičan i frontman kakvog nije imala Engleska. Ali problem je imao što pevao na engleskom, a nije znao engleski, nije znao ni jedan tekst. I nije teo da... Baš si sad listao kod... Ja sam rekao Zorane, daj, ja ću ti napišem tekstove ćirilicom, znaš. Ne treba. I stvarno funkcionisa. Ima kod Žikić u onoj knjizi Fatalni ringišpil, par njegovih onih rukopisa kao koji su ostali Whiter Shade of Pale. Da. Sve je pisao onako kako se izgovara. Pa nije on pisao, nego njemu su pisali. Da on zna šta da peva. Da on zna šta da peva, znaš. To je pomorao piše neko ko zna engleski da bi napisao izgovor, da bi on mogu da izgovori, znaš. Pa imao sam i ja takve pevače, znam ja to je muka velika. Ali, je uvijek znao samo recimo, ne znam, Easy Living i ono između to Like Shikin, Bikin, Kikin, Gugu, znaš. Ja sam se, svirka neka bila, motoskup neki, jedan od prvih ovo vreme tu na Hajdučkoj česmi i svirao sam tad. Da li je bio tunel ili već bio Vlada Jet Band sa pokojnim Bobanom, ne mogu setiti. Mislim da je bio već Vlada Jet Band. A Boban je svirao pre toga dugo sa Zorom. Oni sviraju ovo već standardno služnih bio i tako. Jedan Engles koji je tu bio došao, kako sam ja znao, znači iz Doma Modija, da je tu neki kao nešto je pisao, kao neki putopis, nešto. I kaže meni, ovaj dobro peva, ništa ga ne razumije. Vratno, kaže, ima neki velški, kaže, akcent. Vjerovatno. On je to ubedljivo. To je zvučalo engleski. Da, imao je harizmu. A niko nije da znao. I bilo ono tu pajaca koji su bili... Koji su danas kao nekom, znaš, on je bio mleci, to su bili, ne bi teo da uvrede nikog, znaš, i da pominje koji su tu imena, ali to su bili pajaci, ne opevali, znaš. Ali, kaže, ti žao tih vremena? Nije mi žao. Neće biti žao ni ovih vremena. Svako vreme ima svoje, samo treba to da prihvatiš kao tako, da se žive u... Znaš, jer ako sad ja živim kako sam živjelo nekad, ja ću biti u potpunom aritmu sa svakodnevnicom, bit ću izgubljen u svemiru, znaš. Ali treba da znaš gde si i šta radiš i se prema tome postavljaš, uopće si najmo. Dobro, znači ako sam te dobro razumeo, ti misliš da je erozija domaće rock muzike počela još 70-ih? Da. Tad je, znaš, mi smo palili samo zadovoljstvo i još jedna velika stvar je bila jako bitna, počeli smo da varamo publiku, znaš. Bilo je samo bitno da imaš plakate, iskupiš muzikante i ideš, postoje jedan plakat, grupa Julska jutra, koja nikad nije postojala, bar ja ne znam, možda i postoje nekad. Znači, plakate bile poput ovaj zid, crvene, sa žutim slojima, plamen neki, kao July Morning, po onome... Juraj Hip. Na te plakate je sviralo pola Šumatovca, tezge po Vojvodini, a svirali su šta Kozavatić. Bitno sviraju Smoke on the Water i Paranoid, ostalo nije bitno, znaš. Onda su počeli lokalni bendovi da se pojavljuju, koji su svirali bolje nego ti što dođu, znaš. Onda tebi više niko nije verovao. Kad zalipiš plakate, sad ne misli da daj opet neko preva, znaš. I druga stvar koja je bila smrt, to su diskoteke. 67. godine kad su krenuli pre, pa znači 70. godina diskoteke su počele da grickaju, a onda u drugoj polovini 70. godina disko muzika i ekspanzija diska je potisnula šta će imao band kada on je disc jockeyem, tada ne znam, koji ima dobar poče i on da mu tamo gramofon i on da mu večeru i plati mu njemu jednom koliko mi
puta 5 platio moj bend ili tvoj ili njegov. Mislim, to su neki odnosi. I to je bilo isto. Onda smo došli početak 80. godine kada je opet sve krenulo, jer pojavila se nova generacija. Nova generacija se ljudi, pojavila, da. publike nova generacija, pa nova generacija svirača, nova generacija nove mode, znaš, sve se to pojavilo i to je lepo išlo, boga mi, 80. godine su bile vrlo dobre za svirku uopšte, ne samo rock and roll, nego sve što je bilo nešto kao ta pop rock muzika, to je funkcionisalo i onda kada je počela... Kako si ti doživeo tu estetsku promenu u muzici domaćoj pre svega, početkom 80-ih? Znaš šta, ja sam to posmatrao iznutra, jer sam ja sa Encom pokojnim bio jako dobar prijatelj. Ali to je bilo u stvari jezgro. Da, odatle sve Oni su krenulo. svirali SKC, vamo, levo, desno, žurke i tako dalje, ali su snimali kod Enca. Jer bio je samo u drugoj macije moglo. i bio je studio 6 koji izgleda udobiš ni pod razno, studio 5 i 6. A koji drža PGP u suštini. I drugo, ti dođeš tamo pa sad snimaj, niko ti ne... A Menco je znao da prepozna benda i kaže, čekaj, Onkar, kako on kaže, sad ćemo mi to, ovo nemoj, ovo, onda nešto malo i on odsvira, onda dovede ovoga, kada on istupa i neko je došao, on je šminkao te snimke, jer oni su svi bili dosta skromni svirači, i Orgazam, a posebno i Dole. Oni su bili u zavadskom smislu jako skromni. I do Šarlova akrobata, tu bio Milan i Koja i ovaj Vd, oni su svirali, znaš. A ovi ostali su svirali šta zavate. Oni su, pa evo, bio mi Gile pre neki jedan pričam, pa Mala, kako se zvala, ne znam više. Ona je svirala bas mesec dana kad počeo svirati s njim. Marina. Pa me, što ti očekaš od osobe, muške ili ženske, da mesec dana svira u elitnom popularnom bendu, znaš. Ali to je Enco uspeo sve znaš, i ne samo njih, i mnogi drugi su kod Enca. Znači on je njima odigrao ulogu skauta. On je odigrao i on je njih nudio i progurao i Encov projekat, taj prvi paket aranžman, tu sam čak trebao i ja da imam svoje mesto s Nelom, jer mi smo bili isto bend koji je svirao kod Enca u studiju, i ne samo mi, trebalo da bude 7-8 bendova po 2 stvari. A onda je Enca uzao samo ova 3 benda, po 3 onda smo, tako je po 4, i napravio to što je u stvari i dan danas antologijski album, jer je to slika trenutka beogradske, pa i jugoslovenske rock scene koja je napravila zaokret i počela da pravi nešto drugo. I tako da, znaš, ja sam tad imao baš ovo, i tad se dosta sviralo, bilo je puno tih nekih dobrotvornih koncerata, ne znam, za ovo, za ono, znaš, gde smo svi zajedno svirali, i Rilda Čorba i neki band koji je juče prvi put izbacio singl, i onda si stalno imao, a bio sam i na radiju već, i onda, znaš, znao sam tačno šta se dešava i šta ko radi i šta ko obećava, a ko je u zabludi, znaš, mislim. I to je bilo jako lepo vreme, jako, kako kažem, znaš, danas je ta izolacija, stvorili su se ti kao neki, nisu klanovi, ali krugovi neki, znaš, mi radimo samo ovo, posebno recimo taj metal, oni su se pocepali, oni koji bi trebali budu zajednički front. Da, na 50 žanrova. 50, ali samo smo mi pravili, svi ostali nemaju pojma. Da, sekta. Je ona normalna stvar, mislim, zavadi pa vladi. To recimo kod Bosanaca nikad nije bilo. Kod Bosanaca, u vreme Sarajevske škole, svi smo jedna raja. nisi mogu da čuješ da ti neko lošu reč kaže za Bjelodugme ili za neki početnički sarajevski bend. Da pitaš, oni su super. To je bilo kod njih jedna solidarnost, zanatska, esnavska. Ako nas samo pitaš nekoga, je li ovo? Ja, nemaju pojma. Oni nemaju pojma. Slušaj ti nas, mi, a ovo je... I to je jedna od stvari koje su pokvarile posao i pokvarile sve moguće. I dan danas kvari. A danas, znači današnje vreme ne bi to komentarišem jer nikad gore nije bilo. Neće nikad. Problem je tome što mi nemamo, pre svega, sindikat muzički. Svi na zapadu se zna, bre, domaći muzičari su zaštićeni od stranih. Oni su istarali Bee Gees-e iz Engleske kad su počeli smetaju njihovim vrhunskim bendovima, su otišli u Ameriku. Iako su oni bili Englezi porekla, ali su došli ali za su bili Australiju. Australijanci i oni istekao im radna dozvola,
Vidite, i oni su otišli u Ameriku i napravili ono posle, iz početka sve. Tako da, kod nas, pa evo ti, pogledajte, oni su sad počeli da regulišu to, recimo, ja nemam ništa protiv da gostuju hrvatski, slovenački, makedonski, bosanski bendovi. Ali da možemo i mi da odemo Ali tamo. mogu da možemo prvo i da reciprocitet da postoji, Da. i drugo da oni ipak imaju neki, znaš, kao što ja ne mogu da kupim nešto u inostranstvu što se proizvodi ovde, moram platim carinu. Ja proizvodim muziku, on proizvodi muziku. On mora me zaštiti nekom taksom kad on dođe na to što on radi, jer on uvozi nešto što meni konkuriše, kao nelojalna konkurencija. To su neke stvari koje kod nas nikad neće biti. I drugo, znaš šta, u celom svetu se zna, ti kad dođeš da sviraš u klub, ti imaš kategoriju i imaš minimum za koji sviraš. Koji nije veliki, ali je minimum. A kod nas nema, kod nas imaš masu ljudi koji sviraju za večeru. Da. Aj malo da pričamo o tvom radu na radiju. Ja ovako sad imam pomalo utisak kao da sam došao kod mog nastavnika muzičkog. Jer si na neki način to bio. Ja sam u radiju slučajno došao potpuno. Nego što ja sam učestvovao u pravljenju nekih radija. Sam učestvovao direktno u formiranju studija B. Ja sam im dao, ovo to nikad ne pominju, ni ne mora, eto i sad radio da bi pominjali. Ja sam njima dao bio na upotrebu 400-500 ploča, što je u vreme bilo dragocenosti. Danas ljudi ne mogu shvatiti, danas se sve dume, pa ako nisi imao ploču, nisi imao muziku. Da. Ili bar snimak, znaš, tvrdi snimak, znači traka, nešto, znaš. Ali nisam nikad razmišljao, radio, jer sam dolazio gostovao i 1000 puta na radio kao Crni biseri, kao ne znam, ovo nešto. I onda sam potpuno slučajno došao i posle par dana kad sam počeo da radim, shvatio sam da sam se ja spremao ceo život upravo za to. I onda sam se postavio kao ubačeni agent iz neprijateljskih redova, jer sam ja u stvari počeo da radim za to da ljudi koji sviraju ono što i ja sviram i što volim, dobiju što više prostora i da ta muzika dobije što više prostora u etru. I mislim da sam dosta toga uspeo. Nikad nije... A kako si tačno došao na radio? Bila neka audicija? Ne, mi smo spremali single. Prvi put i poslednji put pesmu koja nije naša, nego nam je tadašnji urednik drugog programa, Milanko Prodanović, nažalost pokojni, koji je kasnije bio urednik i na 202, napravio pesmu, a pesnik, sad ne može, da pišu tekst. Mislim, ja nisam bio zadovoljan s time, ali Goran, pošto je bio prijatelj sa Protom, rekao snimit ćemo, mi smo to po domovoj vežbali, spremali i otišli smo u Lipu, da, posle probe, znaš. I tu Goran nešto sa Protom počeo, ma koji si ti urednik, što je, evo, sad ću njega da zaposlim na radio. Ma daj, pusti meni. Ajde, uvati me za ruku i odvedemo u radio. Kod Steve, pokojnog Markićevića, koji je tad bio muzički urednik, Steve, što sam znao Stevu, sve sam njega znao. Kaj je dobro si došao, svi su, a tada što je 78 godina, tada imalo se para, ceo radio na moru, to ne u Hrvatskoj i Crvenu, Španija, Grčka, Balearska ostrava, znaš. I jako da radim uopšte. I ja tu uskočim, to leto. I odmah sam dobio emisiju da radim muzičku. Sutra dan, četvrtkom prepodne, muzičku prepodne. Kao je prilike nešto slično kao sad nije za rock'n'roll. Novi album, novi singlovi, stari album, koncert, znaš. To je jedna šema koja funkcioniše, znaš. I tu ti, ja počnem to da radim na tome, da određene muzike dobiju svoj prostor, uz pomoć nekih kolega koji su tamo bili, i mi smo to uspeli. I onda smo pokrenuli taj hit, 202, sa živim izvođenjima, što je bilo i ostalo nezapamćeno u našim prostorima. Ali je tu prošlo, mislim, govorim o tom periodu, to je sve što je iole bilo vredno jugoslovensko celi baj napred da sviralo na hitu. Osim Belog dugmeta koje nikad nije bilo u tom trenutku kad smo mi radili to aktivno. Nego, znaš, ako su oni imali, oni se skupe... Da, po 2 godine. Znaš, bio je Bregović,
Bio je Bebek. Bili su Ipe Ivanić i Laza, ali nikad nisam imao celo Belo dugme. Jedino kad mi je Belo dugme sviralo, to je Hipodrom je u stvari bio hit Vesna Dvojke. U saradnji sa centrum, tako mi je svirao Iron Maiden i Belo dugme i Atomsko sklonište, svi su mi svirali na hitove. I danas ima slike, pa mi napiše hit 220, nema laži, nema prevare. Ali Jesi ti birao šta će biti predlog za hit nedelje i za sve ostalo? da, pa ja sam to tako uređivao, znači, mislim, ja sam davao slobodu saradnicima da oni... Po svom afinitetu Ali sam pazio, pre svega, da se ne idu ekstreme, da smo mi u nekim trenutcima otišli u ekstreme, posebno kad je metal u pitanju, jer je ta publika bila najupornija i najvernija. Mislim, ne možeš ti da podceniš kad ti se javi 150 ljudi za nešto, a ne 150 poziva, pa jedan zvao 50 puta, nego vidiš da 150 ljudi raznih zove, jer ta grupacija, jer samo na Vesna Dvojici je bilo te muzike, nigde više, a ovi ostali, ne možeš da ih eliminišeš, znaš, tako da smo mi... A kako ste ti doživio uopšte tu pojavu heavy metala, posebno to sredina 80-ih kada je krenula ekspanzija tih što ekstremnih žanrova, posebno što dolaziš iz tradicije Birdsa i Harmonija. Metal je imao da ospori, da bi svirao metal moraš i da znaš da sviraš. Ostali su svi bili kao projekti, pa ne moram Bog zna kako svirao, ako ima lepe ideje i ne znam, produkciju, proći će, znaš, ovi neki alter bendovi tog vremena. A metalci stvarno se, prvo se mora da sviraju masno, znači, ne drive-no, znaš, i da solo gitarista zna da svira tu solo gitaru, ne može da svira 2 tona, znaš, i pevači su morali da pevaju tačno, jer pevač nikad nije bio, ne učeš, dok nije bio tu, znaš, to su u principu bili tenorski pevači, znaš. Tako da s te strane su oni bili u prednosti, i drugo, metalci su imali najbolje balade. Svaki metalni band koji ima dobru baladu napravio je posao. Balade su bile uvek, znaš, ovi dup, pa balada, svi popadaju mrtvi, znaš. I tako da smo mi na tom planu bili postali na neki način ambasadori metala. Pritom to nije moja muzika je rockabilly, u stvari i country, to je ono čemu sam ja odrastao, ali nije me i tata kupio... Poslušao si glas naroda. Nije me i tata kupio da se ja igram za sebe, ja sam bio tu samo produžena ruka svih tih glasača da pušta. Transmitter. To je ono što oni traže, znaš. I danas, oni misle vada da band da svira heavy metal. Ovi koji ne... Vi ste metalci, pa nismo. Pa kako ti nisu? Pa nisam, nikad nisam ni bio. Ja sam radio u tome, ali ja lično to što sviram, to je nešto popularno. Samo sam htio da pitam za Bisere, negde je pisalo da su bili na turneju u Maroku i Tunisu. Mi smo bili po... To je neka saradnja sa Airliftom, koji je pravio ekskluzivne dočeke Nove godine. To je 10 dana, odeš 3 dana pre i 7-8 dana posle, i sviraš taj doček i možda još par svirki. I svirali smo u Kazablanci, u hotelu Kazablanka, svirali smo u Tunisu, u hotelu El Bustain se zvao. Hotel, svirali smo napred na Malti, u La Valette. Pacefield. To je recimo, sad izaberem nešto, Petlovo brdo od La Valette. Znaš, La Valetta ti je tvrđava, onda imaš, uz obalu sve imaš ta mala mesta, taj Pacefield, to je onako hotelsko, tu smo svirali u Villa Rossi 2 godine. I to je bilo baš, to su posebno taj Maroko, to je bilo iskustvo, nevjerovatno, mislim, to je druga planeta. Su dolazili Marokanci baš ljudi dan da slušaju. Bili su ovi naši, ali je drugi dan je došla gomila ljudi, Maročana, što bih sad rekao, koji su tamo, znaš, njima Nova godina ne znači ništa, oni imaju svoj kalendar. Njima Nova godina 17. oktobar, nema veze, znaš. I onda, kad smo mi prvo večer napravili Pampas tamo svirali, a svirali smo još 5-6 dana, onda je ta publika sad jedan put, ovi naši su i svi išli pa cirkulisali po izletima, a mi smo svirali svako večer po ugovoru, jer su dolazili tu Marokanci i to je bilo baš onako, pritom ne razumiju nas ništa, mislim, jer oni ne znaju ni engleski, oni su frankofonska država. Mi pevamo i na srpskom i na engleskom, znaš.
ali su ono svi kao, jer znaš, taj rock and roll, to je internacionalni muzički jezik, to je nešto što... A ima veze i sa Afrikom dosta ovako. A ima, znaš. I tad sam prvi put čuo tu njihovu muziku koja se sva u četvrt tonovima. I kad počne pesma, više jedan deo se ne ponovio od početka do kraja, a pesma traje 20 minuta, znaš. Kao najprogresivniji progresivan, Da. znaš. Pa slično kao Vitina Riven, sad što rade. Da. Da. A reci mi, kako je nastao tunel? Pa pazi, samo da idem krajem, ja sam već bio radio i posle tog snimanja tog singla, onda smo se mi malo počeli da uložimo u bendu, jer bend je počeo se ponašati kao neko kako ja ne umijem se ponašam. Mi počeli smo težimo ka tezgaraškom bendu. Daj, svirat će mi što treba, samo jednostavno izgubila se ta hemija koja je postojala među nama, jer od originalne postoje ostali smo Goran i ja, ovo su ljudi sve već novi ljudi. To govoriš o biserima? Biserima, da. I ja sam rešio da prestanem da sviram. Sa Ljubom sam bio prijatelj uvek, znaš, ga znam još kao klinica. I Ljub mi rekao da izašao iz vremena vreme i kaže, moja prima bend. Uzemo Stevu, Steva je došao iz vojske i uskočio kod nas u Bisere i cijelo je s nama možda mesec dana, par svirki. I mi napravimo taj tunel. A ne bilo problema što Ljubav više iz neke akustičarske priče? Bilo je problema, on je iz te neke salonsko-elitističke forme, što sam ja, dok sam ja njega prelomio da nema nešto gitarama, ne štimuje, sviraj, naštimovo ćeš i posle, znaš, mi sviramo, znaš, trojica, kaže, ne štimuje gitaru, sviraj, band, znaš, i ali smo napravili, mi smo 5 albuma snimili, kao tunel, znaš, i tu ima lepe muzike. Znaš, uspeo sam Ljuba ima jedna od najtalentovanijih muzičara koje sam ja vidio na ovim prostorima našim. Ja mislim da je, ako ne i najtalentovaniji, najkvalitetniji, posebno autor. A ima strašno visok prag autocenzure. Znaš koliko sam ja pesama spasavao i spasao, ovo ne valja. Nemoj, čekaj, stani, daj tu pesmu da vidimo. Sad, jeste, mala je prekitnjasta, pa ono skinje malo ono, tako je moje vreme letio, on je rekao, to je bez veze pesma, on dan danas peva tu pesmu, znaš, ili je za ne plaši se i tako dalje, su fantastične pesme. Njegove pesme, više bez lažne skromnosti, su neuporedivo bolje nego moje, iz tog doba. Dobro je funkcionisao taj vaš tandem. To je rock and roll, znaš, onaj klasičan, a njegove pesme su, znaš, ono, to je sofisticirano, ono što biste rekli. I, međutim, znaš, kad je počeo taj, već smo pravili otprilike 10 godina, znači, 88. 9. smo se vratili iz Rusije, snimili još jedan album i onda je počeo taj rat i to sve, ja sam izgubio volju bio da radim bilo šta. Jer, raspada se nešto u što si verovao, znaš, ta zemlja koja, ja sam bio Jugosloven, Srbin, ali sam bio Jugosloven po opredelenju, znaš, i danas mislim da je to bila fantastična zemlja, bez obzira što neki pričali, znaš. Jer kad navedeš neke stvari i ispričaš, je li bilo to, ne može reći da nije bilo to, znaš. Možda nekih stvari nije bilo što imamo danas, ali mnogo toga smo što danas ne postoji. A koje su mnogo vitalnije važnosti nego te neke druge stvari, znaš. Tako da sam par godina potpuno bio, radio sam na radiju, nisam uzeo gitaru u ruke, znaš. I onda sam Bobanom pokojnim sam počeo da radim to kao Jet Band, još 96. godine smo snimali, baš u vreme Dejtonskog sporazuma, mi smo snimali neke snimke. 95. znači? A? 95. da. Snimali smo kod Toke, ovdje na Banjici. Jedan broj kaver na srpsku, znaš. Da, pa to se pojavilo na onom prvom disku, koji je ubio mrtvu prirodu, oni bonusi. Da, taj jedan deo se pojavio. I onda opet, malo smo svirali. Ali to je opet bio praktično tunel, mislim, tu su bili i Ljuba, i Steva. Ljuba je uvek tu, Ljuba je na svim mojim pločama, bez njega ja ne mogu da napravim
vokalnu sliku, jer mi treba taj njegov background. Ali to je bio, tad je Steva svirao u početku i bio Boban Birtašević. I onda smo opet nešto kao prestali. Onda, tu negde 2000 neke, smo se opet, Boban i ja, sreli, ajmo da sviramo. I onda smo, a Kića je onda se pojavio, ja sam ga ubacio u radio, on imao svoju ličnu tragediju životnu. Ova je 9 godina da robije bi ga. I onda sam ja se potrudio, malo je bio, izgubio, malo bio u autu. Ravan je došao sebi, ali onda je, znaš, posle izvesnog vremena, znaš, počeo je da malo... Ja sam ga doveo u radio da radi i tu je odlično rad, bio organizator i bio jako voljen i cenjen. I onda smo počeli sviramo i. Mi snimali smo, Boban, on i ja smo snimili taj prvi album. Tu je Ljubo, naravno, pevao s nama. I onda je Boban, ja nisam znao da je Boban već tad počeo da poboljeva, nije nam govorio, znaš, on je nažalost posle i umro. Ja sam drugi album praktično snimio sam. Kića i ja smo snimili Matricu i onda sam ja dovodio gitariste Da gostuju. da gostuju, ne znam, to je svirao i Dadi, i Bucko, i Borkova iz Kanade i šta ja znam. To je meni jako, znaš. Onda sam počeo da, kad smo počeli da radimo ove žive hitove, onda sam ja počeo da radim sa tim dječacima, jedan po jednima, drugi po drugima, znaš. I onda sam počeo i sa Laletom i sa Džigom, znaš. Da, to je sad ovaj No Pasaran, to je treći album. Ali pre toga smo mi svirali već jedno pola godine pre nego što smo snimili taj album i svirali smo ispred Deep Purple, kad smo ih pustili svirali posle nas, ajde, kad se tebi znaš što. Pa da im date šansu. Ipak su Englezi. I to je, znaš, to je možda bila i najkvalitetnija postava koju sam imao, ali oni su više bili u tome, taj new metal, ne new, ali taj neki noviji metal su oni imali kao svoju neku muzičku viziju. Ja nisam dovoljno dobro pevam to što oni sviraju, znaš, ja nisam ta vrsta interpretatora. I onda smo radili, a međutim Lala je onda ušao u krupne stvari, on je počeo da radi kao tonac sa sasom, pa onda svira, prvo je svirao bas, svira gitaru u Iceburnu, pa svira sa Feudom sada, znaš. Svira bio sam i sad kad bi stiglo, ali... Imam previše drugih obaveza. Onda sam ja tu neke druge gitariste kooptirao, svirao sa njima, svirao onaj Joca, jedno vreme iz Pančeva sa mnom. I onda Ivan, koji je izašao iz Papričice, on je povremeno svirao sam, za Vlala, ne može on svira, on je znao repertoar. Hajde, sviramo i ispostavio se Ivan jedan vrlo interesantan i fleksibilan gitarista, vrlo širokog spektra, mislim. On je u stanju, ako mu objasniš da odsviraš šta mu kažeš. Može da odsvira i speed metal, a može da ti odsvira i najlepši country baladu, znaš, samo ako mu kažeš to onako, a ono onako, znaš, jako je muzikalan i jako, on radi dosta, on je dao i časove putem interneta, gitare i vrlo dobro poznaje instrument, znaš. I on je doveo ovog malog bubnjara, koji svira s njim u nekim njegovim projektima, Nemanju, koji iz početka bio malo isto na tragu neke druge muzike, međutim, pošto on svira sa jednim upravo tim, što ja kažem, splavarskim bendom, onda je sa njima naučio taj obavezni deo, znaš, da svira i danas svira savršeno, svira to što meni treba, znaš. Sad smo svirali pre neki dan ispred doma, on je baš bio sam baš zadovoljan. Bilo mi žao što samo sat vremena smen zbog kuća benda se svira. Sviralo mi se, baš smo išli na sviramo jedno 2 sata. I tako. Izbacili smo tu rock operu koju sam ja nosio na leđima od 76. godine, jer, znaš, mi smo se tad, izvinješ, kurčili, mi ćemo napravimo rock operu. I možda i bi da je situacija kao danas, da imaš studiju da se okrene, možeš krenu, a tad si imao samo studio 6 i studio 5, koji su bili prebukirani. A za rock operu ti treba 2 meseca? Pa treba ti, da sve znaš i da si sve spreman, pa ti treba 100 sati da snimiš samo, znaš. Tako će ti to dobro, ti normalno, znaš. Tako se to, znaš, ta priča i on se to istopilo. Ja sam to stavio, jedan za sebe.
Ja recimo bi sad mogu napraviti tu istu operu od svih ovih pesama koje sam snimio umeđu vremenu, i u stvari mene je ovaj 4. album, ovaj Crveni, tu 2-3 pesme su bile koje su u stvari priče iz te priče koje imam u glavi. Da, iz Mlinara. Ja sam hteo da uzem te pesme i da ih ubacim u to, međutim kad sam počeo rekao ne, i ja sam samo upotrebio praktično ovu matricu od pesme San da bi ispričao ovu priču o tome kako te varaju menadžeri i tako dalje. To trajanje dobro bilo, ali sad me zlo snimim iz početka jednu stvar od 10 minuta, a sasvim je dobro ulegao priča. A sad evo, sad sam počeo da snimam materijal kod ovoga Dadija. Snimio sam već 9 pesama, ovih kao skica, znaš. I to uglavnom, neki su moje pesme, a neki su kaveri, ali potpuno nepoznati, znaš. Koje sam ja voleo kad sam bio klinac, kad sam počeo da sviram neke pesme koje su tad bile, američki radio hitovi, znaš. Za meni je Hank Locklin bio nepoznat, ova sedmi je bilo. Recimo to je... takve pesme, upravo kao što je sedmi, takve pesme sam sad, He'll Have To Go, recimo od ovoga Jimmy Reevesa, znaš. Su snimio to, ne znam, i Ray Cooder, ali ja sam snimio neku svoju verziju. Mene prvo fasciniralo koliko tu materijala ima u toj rock operi, znači koliko pesama, koliko je to epski, a drugo, koliko se nekako približilo sad nečemu što je u vazduhu ovde postalo nešto što je naša generacija ponovo zavolela, a što je tvoje originalno bilo otprilike, znači neki country rock ili kako to već da nazovemo. Amerikana, da. Pa mislim, znaš šta, to je u stvari... Jesi ti svesno težio da se poklopiš sa Amerikanom kao ukusom ili... Meni je pojava Amerikana jako prijala, mada mislim da je Amerikana generalno gledana otišla u depresivnu... Da. Zašto? Da, ja sam najviše voleo onu fazu alt country, tako zvano. Alt country, da. Ali sad je to, uzmite, sad sam slušao, kako se zove, ovi novi, Okkerville River, znaš. To meni sečeš vene, bre, odlična je muzika. Da. Ali to takva jedna tuga, bre, i lamente, sve, znaš, mislim, rock'n'roll ipak, okej, treba da budu te neke, znaš, u jednom periodu rock'n'roll imao te pesme, Tell Laura I Love Her i šta ja znam, te koje su bile mrtvačke pesme, znaš, a onda je nju zgazio voz, onda Ebony Eyes, on čeka, avion se srušio i više nikad neće vidjeti nje crne oči, mislim, jedno vreme je bila ta morbidna se, sad ovo novo je još gore, ovo je sad atmosferski morbidno, znaš. Ništa to konkretno nije sad tuga da zamumro neko ili... U sistemu, ma nema šanse, sve otišlo u pičku, materiju, najebali smo krvovo, znaš, mislim, a me kaže ti zašto, gde, kako, znaš, nego sad ti zaključi, treba budemo jezivo tužni, jer tako je, mislim, znaš. Pritom je odlična muzika, odlično i producirana da te već, to danas više glupo je govoriti, znaš, produkcija je danas otišla u neverovatne visine, znaš. Ali ta postavka tih gitara i tako dalje, znaš, jer metal je otišao u apsurd. Ti kad slušaš danas metalne ove nove bendove, svi sviraju u pičku materiju i svi sviraju isto. I svi pevači pevaju isto. I ti sad, ja ne mogu ih razlikujem možda. Kažu, ovi su i bolji, a reci mi zašto su ovi bolji od ovih? Ne su dobri jedni i drugi, zašto misliš su, pa znaš, ovaj pevač malo više izvlači, šta bre izvlači? Pa i ovaj vrišti isto kako i on što vrišti, mislim, znaš, mislim... Znaš šta je bilo smešno kad je vreme da je Grind bio... Da, Napalm Death. Ovdje u ovoj sobi su kod mene snimali album Alkoholija. Aha, Uroš Smiljanić. Snimali su, boga mi, dani i snimili su album. 30 pesama, od kojih je 26 po minut, ili po pola minuta, a jedne, ne znam, 10 minuta. I kad su sve završili i izmiksovali, onda su pisali tekstove. Koji će biti na teksta. Je li njima posvećena ona pesma Ljuti nerozan sa No Pasaran, čini se? Pazi, to klanje. Pa jedan, taj ključni čovjek u bendu, on zna da svira. Iz Umke, taj neki što proizvodi opanke.
On je onako malo stariji. Ovo je bubnjar, taj novinar, kako se zove. Uroš Smiljanić. Čovjek ne zna ništa, znaš, ali ima veliku želju i ja to cenim, znaš. I svira jedan basista tu, komšija moj koji svirao 15 bendova, pa svirao s njima, znaš. On dobro, tu nešto samo... Tu je sve ta gitara što ovaj... Šteku i ovaj bubnjar koji ne može nikako stigne da odsvira to. Pa smo mi to nešto malo doterivali, znaš. Ali eto tako. Dobro, znači to je sad novi moment da ti i mlade bendove produciraš kod kuće. Ne, to je taj band bio, ali produkcija je jako zahtevna stvar, ja ne bi nekad se upuštam, sad ću da isproduciram. Dobar producent, treba prvo se dogovori presnimanja sa bendom, šta on hoće. A onda kad se završi sve, kada pošle bend kući da uradi produkciju. Da bend dođe i kaže, ko ovo svira, kaže, to mi svira. Da pravi producent. I tako su nastali najbolji snimci svetski. Phil Spector je tako radio svoju muziku, Tom Dowd i šta ja znam, oni su svi radili to, jer on, znaš, svaki bend kad svira ima nešto što je najbitnije u tome svemu. Znači, to mora da bude potencirano, ali ne banalno nego da bude fokus na tome, a da se ostalo onda oko toga sve lepo poređa, znaš. To je pravi producent, to ne može se nauči. To je ili znaš ili ne znaš, znaš. I ne može jedan producent da producira bilo sve. Ne može producent koji radi metal, ne može producirati nikad country. Da, to je jasno. I obratno, znaš. Jer jednostavno ti mora da imaš u ušima celu tu muziku i sve opcije i kažeš, sad nećemo ovo, nego ćemo ovo i ovo tu uradiš tako. Da im se zajebeš ili se ali ti radiš to tako jer si tako odlučio. A ovi koji pipkaju sve prade pomalo. Koja je za tebe najbolja produkcija koja je urađena ovde na našim prostorima, u našoj diskografiji? U našoj diskografiji ja sam bio fasciniran sa prvim filmom. To je... A to se Juro baš žali na tu produkciju, on je nesrećnik kao. To je od sve, budeš taj album i sve njihove ostale albume, to je nešto što je to. To je ta produkcija. Paket aranžman, Encova produkcija, to je to. To su ti bendovi. To je najbolje od tih bendova što je on izvuku, ne mislim najbolje pesme, nego najbolje od tih pesama, Da. to je najbolja opcija toga, znaš. Onda recimo, Riblja čorba, Mrtva priroda. Za razliku od ovog albuma koji isto je radio čovjek, ali on čovjek, mislim da nije trebali, mislim nije loše, daleko da je loše, ali upravo to najgore kad nije loše. Kad nemaš zamerke, a u stvari to nije to, znaš. Onda recimo, Habić je radio recimo Dorian Gray. Fantastično. Pa Dorian Gray je bio jedan paku band i tad je Massimo bio na početku karijere. A oni izvuku iz njih da oni zvuče stvarno svetski, znaš. Recimo, Habić je neke stvari radio koje mu nisu bile bliske i to je on prilično promašio. Znaš, neću se navidim te bendove, ali upravo to je ono što ti kažem, znači, producent mora da radi nešto što je sve srodno. Jer se on kreće u okviru te materije, jer to poznaje. Da će malo desno, ali to nije to, ali sad ako tražiš od njega, ne, daj mi, produciraj mi ovu folk zvezdu ili ovog dead metalca, bit će sve tačno i sve će biti da se čuje, sve će biti na svom mestu i to neće biti to. Jer produkcija nije se sve čuje. Nego upravo da se ne čuje sve, nego se čuje ono što je važno. Da se pogodi što treba. Ali, ja sam, evo, mislim da sam našao konačno, pošto sam ja radio sa Dadijem na sve ove produkcije, i sad sam našao konačno pravu formulu da to zvuči kako ja hoću. Jer ponekad ti ne znaš kako da napraviš to. Ti čuješ to u glavi, ali ne znaš seriju trikova koje bi trebao da uradiš da to bude tako. Jer tu neke stvari mora da skineš da bi nešto izašlo. Neke stvari treba da pojačaš da bi potisnuo neke druge stvari koje su isto važne, ali ne smiju da budu u prvom. I sada... Da, sad je, mislim da to digitalni, Ne, digitalija je... Digitalija je donela to neko pravilo, malo je mnogo. Digitalija je pomogla, ne znam čega digitalija najviše pomogla, mada digitalija je dosta osušila snimke i otvrdnula snimke, jer to je tako, ali kod digitalije gde si stao tu nastavljaš.
I nije katastrofalno ako pomeriš jedan regler. Da. Ti možeš kod analognog snimanja je strašno opasno, kaže daj još malo ovoga. A tog trenutka porušiš sve kao kad si bacio kuglu na glavi. Znaš, i piše, ne možeš da se vratiš to najgore, znaš, ti si porušio sve one frekventne opsege, sad se vratiš ovom i drugo ti ostaviš i odeš kući. Dođeš sutra, niko nije dirao, nije više isto. A nije isto. A kod digitolije ti samo ostaviš na onom virtualnom stolu, vratiš se, tamo gdje si stao, to je to i ništa drugačije, znaš. Da. To je velika prednost i i drugo, znaš, kad radiš na klik, digitali, ti možeš posle da snimke Da edituješ koliko hoćeš. koliko hoćeš. A ti recimo kad slušaš drugi album Led Zeppelin, ti čuješ kako oni seku traku tamo, onaj njihov čuveni svog, pa da čuješ kako druga atmosfera, znaš, pa da treća atmosfera, znaš, kako on sekao solo, znaš, i bilo najbolja. To za ovo vreme je bilo super, a danas kad slušaš to zvuči čak i amaterski, u proličivom smislu, ali jebi ga, to je istorija. Dobro, na trakama su nešto uhvatili. Gde si ti Del Shannon? Da, pokojni. Čuvena pesma, Runaway, prvi hit njegov. I on nikako nije mogu da peva ono... Da, znam, njemu su ubrzali, pičovali su mu glas. Prstom je... Ubrzao. Ne, usporio matricu, da bi on otpevao. Jer on je bio falšan, nije mogu da uhvati onaj... Nije mogu, jako mu bilo visoko, znaš. A pazi, on tam, šta hoćeš možeš. Oni su prstom. Da, sa melodajnom možeš. Oni su prstom kočili traku da bi on umbo, onda su posle snimili. Mislim, znaš, najverovatno. Sećam se to kad smo, možda sam posljednja ta generacija koja je na traci snimala, pa kao kad se miksa i kad ne znam, ti drži ovo, ti pritisni ovo dugme, ceo bend ono nešto pritiska tamo i okre, a ti sad okreći ovako s jedne strane na drugu. Nema, to ne smije, to je u samoubistvo, to je možda uspe nikad. Jer svako, ono što drži, digne malo više, kaže mak, znaš, jer on sluša samo sebe, znaš. Bez obzira da on svira taj instrument ili ne, ti si ja mi rekao, ti vodi računa o ovoj gitari. I sad vodi računa i čim ta gitara počne da se gubi, a mora se počne gubi kad, znaš, da bi se, on krene da diže, znaš. I on stalno vodi računa o toj gitari, a ovaj vodi računa o basu, ovaj vodi računa o nogu. Svako hoće sebe da čuje. Jedan smo svi došli do kraja, ajmo sad ispočeti sve, znaš. To su nevjerojatne stvari. Kad se setim, samo kad se setim. U stvari je, ono što najviše propašćavalo tadašnje snimke, to je podmix. Mi smo imali tada 8 ili 16 kanala najbolje, ove primate studije. Da. A to ne bude dovoljno, ti recimo megalomanski uvijek snimiš 5, mora da se uradi taj podmix. Snimiš bubnjeve, koji su veliki, 5, 6, 7, 8 kanala ti pojedu, pa ti onda treba 2-3 gitare da snimiš, a ono više nema mesta, onda ti kapljamo i to podmix. To je jedini Vargar. Ja mu se divim i dan danas, on je Zanu snimao, na 8 kanala. On je u Stokholmu nešto radio. A ja radio na 8 kanala, taskama. 8 kanala. I on je, meni je pričao Žeka i Rakac, ja sam s njima prijatelj bio, znaš. On, čovek, je ostavljao frekventne rupe kad snima, jer je tačno znao kad napravi podmix, da će tu ostati prostor. Jer tebi, ti u podmixu napuniš ceo spektar. I sad više ti kad radiš sa nove instrumente, oni više nemaju slobodan prostor, nego oni već se superponiraju s ovim što je već snimljeno. Tako da on nikad ne može da izađe kako treba, znaš. Oni ostaju te rupe, oni jako dobro prostorno... Da, poznavao je svoje... Poznavao, znaš, oni nose kada uzmeš recimo taj album, gde je dodirnivi kolove i tako. To zvuči kao da je snimljeno na 36 kanala, ne na 8 kanala da snima to. I zvučno je savršeno. To je, znaš, jedan od milion, znaš. Da. Znaš, bio je članak jedan veliki, imali Musician, onaj časopis, znaš. I sad je, ne znam da li je Tom Dowd ili, mislim da je Tom Dowd, pisao elaborat, pola časopisa njegov intervju. Pa je onda licitirao koje miksete su zašta dobre, pa kako treba snimati bubnjeve, gde treba. To je bilo vreme analogno. Tek je počela digitalija, segmentovano se ubacuje, ali ne kompletno.
Pa koji pevači treba da pevaju pre podne, koji pevači treba da pevaju popodne, koji treba da pevaju noću, pa za neki pevači treba da leže kad pevaju, neki treba da sede, neki da... Sve je on to elaborirao, pazi. I onda na kraju, kad sve to ispričaju, i ovi grafikoni, i slike, mikseta, najnovije, ono, i poslije rečenica kaže, međutim, kaže, ako nemate dobru pesmu, sve ovo džabe. A ako imate dobru pesmu, i snimete u WC-u na kasetofonu, moguće ćete imati hit. I to je u stvari poenta svega. Ako nemaš pesmu, jebem ti ja sve. Da, Ako imaš pesmu, pa evo ti uzmi taj Stars, taj Buđan Lebac, to je demo snimak. Da, Oni to nikad nisu više mogli ponove. Oni su probali napraviti novu verziju koja je u frekventnom smislu mnogo bolja, ali je prazna. Mislim, prazna emotivna. Onda recimo, oni kako su se zvali, možda, Laki pingvini. Laki pingvini. Su snimili demo snimak, to je postao hit. A su snimili pravi snimak koji je bio okej. Znaš mislim. Ali su svi tražili da čuju ovaj snimak, a ne ovaj, znaš. To ti je to, znaš. Uvijek mora da postoji taj trenutak i ta neka hemija koja se desi, taj naš nisam više taj. Mi smo to posle toga svirali i snimali smo čak još jedan put, ali to smo ubacili taj snimak. Savršeno, nema veze s ovim snimom. Ovaj snimak ima, to je snimano ujutru 9 sati, počeli smo u 9, završili smo u 9:20 i seli u kombi, otišli na Adu da slikamo sliku. Tako i Reca radio naš. Nisi ti donosio snimak, ne, snimiš kod njega snimak, s tim snimkom ideš na teren i slikaš. Da se vratimo malo na rock operu, Maynardov sin. Pa, kad sam počeo to da radim i kad sam počeo da ređam to, i imao sam je u glavi prije taj scenarij, recimo, onda sam jednom trenutku shvatio da to traje 5 sati. Da sam sve to što sam zamislio ispričao i sve te neke zaplete. I to je, mislim, i ovo je anahrono i van pameti što sam uradio, ali sam to radio zbog sebe, jer sam morao to uradim pre ili kasnije. Jer danas to više niko nema vremena, nekad se album slušao, ako skupimo se nas 3-4, ajmo, izašao novi album Pink Floyd ili King Crimson ili... Da sedne društvo da presluša. Sednemo, naslušamo, popijemo piće, znaš, onda čujemo još jedan put, znaš, onda diskutujemo, znaš, šta ti se svidilo, šta ti se nije svidilo, šta te iznenadilo, šta te razočaralo, znaš. A danas je vreme, ljudi, nemoj, ja mislim da danas, kad bi se bili singlovi, niko ne bi ni slušao bez stranu. A ova stranu slušaju do solo, posle toga više neće, baš mislim. To je, današnji tempo života je potpuno potisnuo to neko opušteno bavljenje nekim uživanjem koje ti je recimo muzika ili... Pa pogledaj filmove kakvi su danas su filmovi, u stvari, serija spotova. Ti mislim, moderni film, nemaš ni dijaloga, on kaže, drž ga, pa ono, automobil se prevrće, ovaj skaču, ne eksplodira, ovaj puc ubija, ono, znaš, mislim, ti se okreneš malo, nešto, i vratiš se i više ne znaš o čemu se radi film. Da. Jer se, znaš, To je neka druga likovna grana sad to postala. je potpuno, znaš, jer to je opet treba to sad reći, to ne valja isto, to je slika današnjeg vremena, današnjeg mentaliteta, posečnog konzumenta, to se za njih pravi, znaš, mislim, oni to prihvataju i to, znaš, Ali opet, kao što si rekao, ovo dobra pesma je dobra pesma, dobra priča je dobra priča. pa Sad, to je još uvek film koji nema priču, dominantno, nema i tako dalje. ali ti si ispričao jednu dobru priču ovdje. ali se potiskuje, Na ovom znaš, albumu. ko je ovo, vidim Da. svi. I meni je jako zanimljivo kako je došlo do te priče uopšte. Je li to neka fikcija, je li si hteo nešto da... Taj prvi singl, taj Maynardov sin, to je priča bila ta, znaš, dečko svira rock'n'roll, otišao u grad, svirao malo pa vidio da ne ide pa se vrati kući. Znaš, mislim to, ja sam morao sam to malo da... Bilo je tu još nekih epizoda koje sam ja nameravao, malo neke metafizičke, neke faustovske predavanje dušu đavovu i tako, ali nije, bilo bi mnogo da... Ili bi napravio kao špansku seriju, broj 1, broj 2, broj 3, broj 4, pa bi snimao još 5 godina. Možda bi to 70. godine bi bilo interesantno, tako, radile su se takve stvari, znaš. Ali sam zadovoljan s ovim, možda mi je žao za jednu epizodicu koja je ispala, ali
i ovo je već, kažem ti, predugo. I volao bi da znam, bar okvirno, koliko ljudi je čuo ceo album. Znaš, jer ipak njega treba čuti, ipak je do 2 sata. Priča od početka. 2,5 Evo sata. ja ću odmah da ti kažem, ja sam krenuo na putovanje kolima i otišao lepo To je zgodno. tamo i nazad To je i dobra tu stvar sam za ga kompletno... putovanje, Da, znaš. da. Jer će putuješ vozom, imaš umrlo za Walkman, lepo, ubiješ vreme, Da. letiš avionom negde do inostranstva, par sati, znaš, to da. A ovako Ali ovako kad slušaj- radim nešto pustim, ali ne mogu da se fokusiram. Ja sam tako slušao album, sedao sam, pošto ne vozim kola, i onda sam sedao kod kuće i slušao i nikad nisam pustio jednu pesmu od ovih 60. Znaš, ja recimo mislim da se lako prati razvoj radnje. Pa logično, Jer Johnny B. Good sa šta je usponima meni i smetalo- padovima. Šta je meni smetalo kod Tomija? Ja sam Tomi dobio, prvi Tomi u gradu je bio moj. Ja mi dan danas tu ploču. I tad sam bio na arhitekturi, crtao sam nešto i pustio sam ploču, jednu pa drugu. I nekdo od polaca više nisam znao o čemu se radi. Su tu pojavili neki likovi, Acid Queen, ne znam, Uncle, šta ne znam. Ne znam šta ko tu radi. Mislim, u početku sam shvatio da taj dečko slep, gluvi i ne. I okej. I sad jedan put su tu neki likovi, znaš. I onda se pojavio album, koncertni album, to je scenski album, gde Rod Stewart peva i šta ja znam. I tu ima nešto između, ima kao neki libreto, koji je bio skiciran, znaš. Tu ja shvatim priču, a to još uvijek se dešava na kraju Prvog svjetskog rata. Prvi to mi se dešava Feeling 21 is a good year, 21. ili tako nešto. I onda se pojavlja film Ken Russellov, koji se dešava posle Drugog svjetskog rata, ubijaju oca, znaš, toga svega nema u tom filmu. Znaš. I kad slušaš taj filmski soundtrack, To u stvari nije isto tu je već mnogo logičniji tok i sve ti mnogo jasnije, znaš. Dok recimo Quadrophenia isto kad slušaš, to isto nije jasno. Meni film nije bio mnogo jasan kad sam gledao. To se bajkerima, oni. Sting igra i šta znam. Oni to veličuju, meni to... Mislim da je njih Tomi propastio, ja sad da će mene propastio. Jer oni posle toga više... Pazi, oni posle Tomija nisu snimili pošto dana. Jer su bile, znaš, kad imaš velika očekivanja, sad ću napravio sad to, znaš. Dobro, taj Who's Next, on je dobar, ali dobar, ništa I više. onaj live, Leeds. Live Leeds to je pre toga, on je možda hronički, ali on je snimljen pre toga, znaš. U stvari nije, oni sviraju tu iz Tomija neke pesme. Čini mi se, da. Ali dobro, to je live, da kažem, nije ni važno. To je live. I snimali su oni, recimo, Who Are You, isto dobar album, ali dobar. Recimo, taj njihov Week One, koji preteča Tomija, to je pohvalna ploča, znaš. To je tvoj prvom albumu koji je znajži i dan danas kad ti ga čuvaš, znaš. Ali meni nikad neće biti jasno zašto, recimo, SF Sorrow, Pretty Things, to je u stvari mnogo pre toga bilo. I deklarisana rock opera potpuno je prošla. Pa kao i Pretty Things. Su Stonesi bili popularni od Pretty Things ili Yardbirds. Pa su Kings imali Artura, znaš, isto pre toga. Isto to pre toga bilo, znaš. Bilo neki obskurni band, nekako se zvao, i oni su imali neku rock operu. Da. Nije kome rečeno, kome suđe. Da, pa ne, okej, što se tiče jasnoće, Mlinar je svim potpuno jasan. Znači, dečko sa gitarom odlazi od kuće i prati priča dečka, dok se u jednom momentu na kraju priče ne vrati kući. Možemo da neću više, jebite se i vrati se kuće, to više. Ali mnogo toga se desi između. I ne vrati se isti kakav je bio na početku. Ali u tom smislu ta linija ide, ta niko više nije priča. isto. Mislim, kad prođeš neke iskustva, više nisi isti, to je normalna stvar, znaš. Razmišljaš o nekom dramskoj formi nekoj Da, se nešto desi? postoje opcije nekoliko. Postoji jedna devojka diplomski rad uradi. Ona je dramaturg, pa uradi dramatizaciju sa svojim kolegama i tako dalje. To će vjerojatno sad biti aktualno septembar, oktobar, znaš. Ja sam joj dao odlične ruke, rekao sam, možeš i da promeniš priče, neka dodaš, bude samo taj početak, ta priča, bude detalji, znaš. Postoji druga opcija,
ako bude malo više para da jedno jače pozorište, ne bi da pominjem ime, pošto je to onako hipotetično, ali postoji zainteresovanost za jedno jače pozorište da to u nekoj daljoj budućnosti uradi baš pravu predstavu, znaš. I postoji moj drugar, Vlada Putnik, školski moj drug, koji je isto režiser i on je isto zainteresovan da nešto u saradnji sa nekim manjim pozorištem, možda u provinciji, provinciji. I se kaže, pa nema operskih arija, pa ne mora bude operski arije. Znaš, mislim, rock opera nije to, ne znam, Mozartova ili Verdijeva opera, znaš, bel canto, znaš, i to. Ti misliš uopšte da će biti publike za ovako nešto, za ovako jedan, što se vremena tiče, zahtevan slušalački poduhvat na stranu autorski, sad ne pričam, nego ovo kakav je trend danas, kako se sluša muzika i sad u jednom, ko odakle uopšte može danas da sluša osim, dobro, nas, muzičara, kolega i šta ja znam. Ja bih da znam, recimo, koliko ljudi je čulo, recimo, Wall, ceo, Pink Floydom, ne ovaj drugi, ali Pink. Ja mislim da procentalno gledam da nas 2%. Da. Svi znaju da postoji, ali su svi išli u arenu jer to je kao nešto. Svi znaju Another Brick in the Wall. To, sad je gotovo. To je u stvari prokletstvo velikog hita. Znaš, recimo uzim Procol Harum, koji ima fantastične albume i kad kažeš jednom prosječnom čoveku, Procol Harum, i kažu da, ajde što da peje. I šta još? Neki Hammer, mislim da Hammer, i završen. Moody Blues. Kaže, neće, šta još? Pa ima još neki pesme, ima još 10 albuma sjajno, znaš, ali to je niko od nas, to je u celom svetu. To je konzumentski način slučajno slušanja muzike. Nekad je taj veliki hit, kontraprodukt, upropastite, znaš, jer te svi identifikuju se kroz njega, i ovo sve ostalo kaže, ba dobro, pusti to, aj mi sviraj ono, znaš. I ti mi dociraš to, mislim, konceptu koncerta, još kao da bi ih zadovoljio, ti staviš negdje na početku i ovo sve još ljudi, jedan mora pomisliš još jedan put. To sam gledao par puta neki bendovi koji sviraju, recimo, veliki hit svira negdje na početku i negdje na kraju ga svira. Da bi održao tenziju, jer ovo svi kao svi, okej, super, ja mnogo dobro, ali ovo... Daj hit. Ti kažeš. David Byrne, kada je svirao u Beogradu, rekao je ne sviram Psycho Killer, nemojte da mi tražite. Jerry Lee, znaš, kaže, ja sam, kaže, Jerry Lee, znaš, imao i ekstremni rock'n'roll i ekstremni country. Ono kad je bio sklonio od šoj country. Sad drži country koncert, sve to, i će biti Whole Lotta Shaking. Kaže, ja ako ne odsviram Whole Lotta Shaking, ja sam ih prevario. I Great Balls of Fire. Jer to su moje lične karte. Znači, ja mogu sviram sad, ne znam, i Send Me the Pillow i, ne znam, Green Green Grass of Home i šta ja znam što je on inače svirao, ali kad dođe finale koncerta, hopu da koharica, mi glava boju let walking, kaj smo confidential, evo da je on ispunio svoj zadatak. To je jedan od zamki našeg posla kad si rob nekih stvari koje si sam sebi nametio, ti si napravio tu pesmu, ili ti si je snimio, ti si izabrao, to ćeš sada nosiš. Ja sam s Tudelom svirao, volim saks i Natali 550 puta. Pa i u Vlada Jet Bandu ima isto volim saks. Saks volim saks sviram sad, jedno vreme nisam svirao uopšte, sad sviram, volim saks i lepo nam prolazi. Pa to možda i najveći hit Tunela možda bio, ili bar jedan od najvećih. U stvari volim saks i većih, jeste. Volim saks nije bio baš onako. Pa smo u Rusiji svirali 3 pesme, mjesec dana. 2 puta dnevno. Smo svirali u paketu sa nekim bendovima i volim saks, Natali i Moje vreme leti. I nema nikako. Znaš, oni koji vole to sve. Režiser, pa ravnatelj, pa ne znam, ispicijent i to sve. Ali mi smo ih jevali na to što smo mi svirali živo, a ovi svi Rusi su svirali na polu playback. Imaju još one matrice i čaršave. Oni sviraju živo, preko toga i pevaju, tu nema diskusije, ali nema promene. Tačno se zna, njihov nastup traje 14 minuta i 25 sekundi. Možda traje 27 sekundi, ali ne može 28. A naš nastav mi sviramo, volim saks, ajde da pevamo zajedno. Kad ja kažem saksofon, sad samo devojke s leve strane, a sad ovdje
ovaj se čupa, pa vreme, ja kažem. A ovi uživaju, znaš, a Rusi to vole, strašno, ajmo Mestija, nešto, Mestija kažu zajedno. Ajmo Mestija. Ujutru bi pevali. Jedan put smo svirali te 3 pesme 26 minuta. Ovo je teo da svisne ovaj režiser. To nas pobije tamo sve. Da smo volim sad svirali 15 minuta, 16, znaš. Ajmo. Kako oni saksafon kažu. Nije saksofon, nego saksafon. Saksafon. I onda posle Natalije, Natalije, znaš, sjetio se da i Đorđe Marjanovića. Mislim, pošto i on ima neku svoju Nataliju. Strašno smo prolazili. A 3 pesme samo svirali. To je najbolje plaćena svirka bila koju ikad ima. Mi smo imali 3 pesme, svirali za veče i imali smo po $150 kliničkih za veče. I sve plaćeno. I onda svirali samo gitare. A mi su ovi su ranije imali veće pare. Ali su svirali po 2 sata i vukli ozvučenje, svetlo, mizanscen, da ti ne pričam. Garderoba se menjala 4 puta, mi dođemo ovako. Evo išao slika tamo. To je iz Dnjepropetrovska. Tako smo se odrepali. Mi smo došli na audiciju u Jugoslaviju, u hotel. Zvao nas ovaj Smokijev brat, Žare Sabačić, on je bio šef ovoga, kako se zvao, nije Putnik, baš ova Tita, na velikoj agencija, mislim da je Putnik bio. Da. A oni su bili organizatori tih ruskih koncerta. I on sam nekad učinu, kaže, sad ću im ja, da dođi, kaže, mi dođemo rano ujutru, nešto, 9 sati. A jako, znaš, mi crkali nešto. Ja i Vizim odsviramo tih 4-5 pesama i kupili smo lozi. A tu došli ovi svi, vidim, baš ovi već standardni sovjetski, srpski sovjetski bendovi sa igračicama, to je trajalo do uveče, znaš. I zove mene žele, ej, kaže, idete u Rusiju. Ajdemo se jedno, kaže, idete stvarno, kaže, evo, dođi pa duši šumu, ja dođem stvarno. I mi u Moskvu, iz Moskve u Zaporožje, onda smo išli tamo po Ukrajini, Zaporožje, Dnjepropetrovsk, Donjec, više ne sjećam. Ali je se vidjelo da se sve menja, jer bila jedna maršruta, što je nezamislivo bilo inače. Ne idemo u Kijev, idemo, ne znamo, ovamo, ne idemo u Leningrad, idemo ovamo. Dođemo u Moskvu, pa iz Moskve, sadeli smo u Moskvi, onda smo iz Moskve išli neki Podolsk, Čehov, znaš, ali to nije više bilo ono, znaš. I na kraju, 4 dana ranije se vratili. Što isto nezamislivo, obično su svi produžavali, znaš, ali, kažem ti, počelo već tada da pada, da se ruši. Vidjelo se, nije za 8 meseci se nas posao već kao, zato što smo mi bili tamo i za nas trava ne raste.